Humanitarno veče za pomoć ugroženima u Srbiji održano je sinoć u restoranu Dva bela goluba u Beogradu, a organizovan je izbor za najlepšu maturankinju Srbije 2014. i modne revije, a Dragan Ćoso, organizator ove manifestacije, dodao je da je cilj prikupiti pomoć onima kojima je potrebna, a uz to promovisati lepotu i dobro se zabaviti. Jeste već organizovali ovakve manifestacije ili ovo prvi put što se tiče humanitarnog rada? Ovo je prvi put ovakvog tipa manifestacija. Mi smo mnogo puta učestvovali u tim humanitarnim akcijama, ali večeras je ovo prvi puta i baš ovdje u Skadarliji, gdje mnogi turisti, gdje mnogi gosti dođu u Skadarliju i lepo se zabave. Tako smo i večeras odlučili da se baš to održi večer ovdje u Skadarliji, da prikupimo pomoć i da se lepo zabavimo. Kandidatkinje su prošetale pistom u svečanim haljinama iz butika Diva, kao i u kupaćim kostimima, a nakon toga žiri je imao težak zadatak da izabere najlepšu i ta titula je pripala Jovani Mandić iz Vrbasa. Osjećam se jako uzbuđeno i nisam ovo, mislim, očekivala ovako se desiti, ali jako mi je drago i jako sam ponosna na sebe. Si ranije učestvovala na ovakvim manifestacijama? Nisam, ovo mi je prvi put i veći osjećaj i lepši je baš zbog toga, zato što je prvi put. I... Šta za tebe znači ova pobjeda? Pa, to je samo, za mene to znači veoma veliki uspeh u mom, što se tiče mog samopouzdanja i više nekako cenim sebe i znam da uvek može bolje i to je to. Prva pratilja je Milica Purić iz Feketića, a druga Draginja Vukotić iz Subotice. Žiri je glasao i za Miss Šarma i pobedila je Vanessa Distel iz Novog Sada, kao i za Miss Fotogeničnosti, a ta titula je pripala Nataši Stanković iz Kikinde. Ovo mi je preveliko zadovoljstvo, stvarno nisam očekivala da ću biti barem druga pratilja, ali jako sam srećna i ponosna sam na sebe. Kakvi su planovi za dalje? Pa ne znam još šta će se, koja je dalje to kao razvijanja, ali vidjet ćemo još. Si učestvovala i ranije? Nisam nikada, ovo mi je prvi put i još sam se razmišljala dugo daj da se prijavim, ali evo prijavila sam se i uspela sam. Je li ovo prvi put ili si učestvovala ranije? Da, prvi put. Kako se osjećaš? Uzbuđeno, još nisam svesna ničega što se dogodilo, ali kad se smiri situacija onda će biti. Posetioci su uživali u modnoj reviji kožnih jakni i bundi kompanije Kođić i Nelo Santi, a jedini učesnik pored prelepih devojaka je Miloš Božović. Kako se osjećate kao jedini muški predstavnik? Pravno kažem lepo, lepo, jer sve su prelepe devojke oko mene, tako da sjajno se osjećam, stvarno se sjajno osjećam. Koliko ste se pripremali za nastup? Pa ne puno, zato što sarađujem sa kompanijom dugo, tako da nije bio problem uopšte pripremiti se za ovo. Sređivanje traje kraće nego devojkama? Da, naravno. To, kod njih je to malo duži proces, ali kod nas nije. Par puta proba se i sve je u redu. Ovu humanitarnu akciju organizovali su Modna agencija Udruženje modnih delatnosti i restoran Dva bela goluba, a podržale su i poznate ličnosti koje su prisustvovale ovom događaju i modni kreatori čije kreacije su nosile najlepše maturantkinje Srbije.